Koliko prvaka ima u osnovnoj školi Ilija Grašanin i u koliko grupa su podeljene? Ove godine imamo 50 prvaka ukupno, 46 je u matičnoj školi, dok je 4 u izdvojenom odeljenju u Jeloviku. Po preporukama ministarstva imamo dakle, dva odeljenja u matičnoj školi koje su podeljene na po dve grupe. I to uvek u prepodnevnoj nastavi, kao i u većini škola u Aranđelovcu. Upravo sada su evo izašli, jel tako, zvonilo je prva grupa prvaka. Tako je, prva grupa prvaka. Sad ćemo da vidimo njihove utiske i naravno utiske učitelja. I naravno svi roditelji i deca su slobodni da nam kažu na kakve probleme nailaze, da bismo mogli da ih na vreme otklonimo. Ono što apelujemo na roditelje i decu jeste da nose zaštitne maske. Naravno, kada učenici dođu do svojih klupa mogu da ih odlože, ali u trenutku kada pričaju treba da imaju masku na licu. Najbolji način da im pomognemo da se oni prilagode jeste da im damo svoj primer, odnosno da i mi nosimo maske u svakom momentu, poštujemo mere kako mi, tako i roditelji i onda će oni učiti od nas. Ono što nam je posebno bitno za prvake jeste da su oni krenuli u školske klupe. Mi smo se plašili kako će to izgledati online nastava sa prvacima koji tek treba da se opismene. I najbolji način je u učionici, tako da smo veoma zadovoljni što makar na ovaj način možemo da imamo uživo nastavu sa njima. Oni na taj način neće ništa propustiti, gradivo će biti malo prilagođeno u smislu da će se najvažnije stvari predavati, dakle učitelji su napravili već izbor toga, naravno poštujući preporuke ministarstva i mi se nadamo da će makar i ovako sa maskama da ubrzo se upoznaju i steknu nove drugare i da će im ovo, kroz druženje ovaj period biti ipak u dobrom sećanju i ne mogu da sakriju uzbuđenje zbog početka. I kako je bilo danas u školi? Lepo. Šta ste radili? Igrali se, pisali i crtali. Kako se zove učiteljica? Božena. Dobro. Da li ti je teško što nosite maske? Ne. Navikla si. Da li i dezinfikujete ruke često? Da. Da sutra imate, da li je učiteljica rekla da možete da ponesete neku svesku, nešto da radite? Pa da ponesem još dve knjige. Dobro, jednu koje? Jednu svesku. I jednu svesku, dobro. Jeste li izlazili malo i napolje? Jesmo. Kako ti se dopada škola? Pa lepo je. Kako je bilo? Kako se zoveš? Vojin. Dobro. Vojine. Kako je bilo? Dobro. Si zadovoljan? Da. Šta ste radili danas? Sve. Obišao si školu, upoznao se sa školskim prostorom, je li tako? Da. Jeste li izlazili malo napolje? Da. Dobro. Je li vam teško što nosite maske? Ne. Da li često dezinfikujete ruke? Da. Dobro. I kako ti se dopada? Kako se zove učiteljica? Nataša. Nataša. I jeste se sprijateljili već? Da. Ili imaš nekog novog drugara? Da. Kako se zove? Mislim, svi su mi iz vrtića. Znači, svi se poznajete, odlično. Da. Želim ti srećan polazak u školu. Hvala. Stefane, prezivam se Maratić. Reci mi, kako je bilo danas? Dobro. Šta tebi ovako najjači utisak ostavilo? Šta ti je najlepše? Pa najlepše mi je da idem da učim u školu. Šta si nosio danas u rancu sve? Pa knjige, pernicu i moramo da uradimo domaći zadatak. Kako se zoveš? Lana. Lana, reci mi, jesi upoznala danas učiteljicu? Da. Kako je u školi? Super. Šta ti se najviše sviđa? Pa sve mi je super. Sve ti je super. Jel ti teško što nosite maske? Ne. Navikla si, jel tako? Da. Dobro. A reci mi, dezinfikujete li ruke? Da. Šta ste danas, jeste li nešto učili ili imate neki domaći možda? Da. Šta imate za domaći? Pa svašta. Svašta. Dobro. Šta ćeš sutra da poneseš od pribora i od knjiga? Pa pernicu i osnovne stvari. I osnovne stvari. Dobro. Koji ti je predmet najdraži? Šta misliš? Koji će ti biti najbolji predmet? Pa ne znam, možda matematika. Hajde, molim. Hajde, molim. Hajde, molim.